I hoćeš ti sa dečkom kod mene sutra da dođeš, a? Pa može, a s kojim si mislio? 1, 2 ili 3? Pa koji je Marko? Pa Marko ti je keci dvojka, ali imaš Marka onog što mi je manje sladak, on ti je kec B, B mu kao da je manje sladak, a imaš ovog što mi je više sladak, to ti je dvojka A. Ajde ti dođi bez asocijacija sutra kod mene. Samo? Jao, raskinuš. Ko bre raskine, žena? Jao, evo sve me ovde steglo, raskinuše, izgleda za stalno. Ko bre, šta pričaš? Ljovisna i Hektor. Ma taj bre, ajde, nema se. Pa nemoj da se smeš, pa ne, ovo je kraj, ja sam u njihovu ljubav više nego u nas verovala, spakuj se Marko, kofer ti je tamo, pakuj se, neću, hoćemo zajedno ti i ja, Ljovisno, da prolazimo raskid. Milice, sve sam upropastio, sve. Šta? Desilo se, ne znam, ona je bila tu i dalje, mi je bilo odvrtno, ali nešto me privuklo. Čekaj. Ona, ženski rod, je bio odvrtan na tebe i tako... Znam, svega sam svestan. Čega si svestan? Pa... Pričaj hulja. Pa Ljubinka. Ljubinka, baba Ljubinka sa prvog... Šta je s Ljubinkom? Pa ona je, znaš, ona je iskusna i, znaš, tako navukla me i... Baba te navukla, pa bolesniku s babom. A ne, ti si mene zba... Ti si čoveče, idiot. Ma nisam te prevario na kraju, probudim se, hvala Bogu. Pa nećeš ti će više da spavaš, sigurno. Jo, hvala ti što si došla, divna si, mislim, ne mogu ti opišem rečima, ostavi me, prevari me, ma ne možeš da veraš. Kako si ti probolela to kad se desi? Nikako. Kako sam prevala? Nikako. Ja sam u dugovima do guša, čoveč. Mene kad je moj prevar, ja sam otišla, cijelu kreditnu karticu spiskala, bukvalno za 5 minuta, ali ja sam rekla, ljudi, ja sam prevarena žena, ja moram da se lepo obučem. Onda sam ušla na dozvoljeni minus i ja njega zovem, pokri, budi Jack, kad si mogao da varaš, pokri to. Nikad mi se nije javio. Imaš nešto da mi pozajmiš? Molim te, izvini. Znači, ja tebi moram nešto da kažem, evo, meni se sve slušala usta. Meni se ovo nikad nije desilo. Pa tako se kažu, jasno je. Jasno je zašto. Ti znaš zašto? Pa znam, čuknuli ste se. Pa u neku ruku smo se čuknuli, ali kako? Pa si baš s njim morala to da uradiš? Pa nisam s njim, ja uopšte ne znam, ja nisam užala s njim, meni to nije jasno zašto s njim uopšte. Zašto nisi svoj auto vozila nego moj? Auto? A čuknula sam se autom, a ja hoću da budem iskrena. Vidi, raskinuli su. Ko bre sad raskine, šta pričaš? Pa pevačica sa ovim glumcem. Koja sad pevačica, ne vidim? Pa znaš koja ona što ti pričala kada su počeli da žive zajedno bukvalno akademije. Se sećaš? Pa renovirali su kuću pa sam ti pokazivala, mama, znaš kakva ljubav bila. Šta, čekaj, su hoblovali parket ili laminat stavljali novi? Joj, ne znam, vidi, to nisu rekli. Još sam gladna, hoćeš da jedeš? Hoćeš da jedeš? Bože, nema ništa. Dobro, a dok ćeš da ćutiš? Nećeš da jedeš. Dobro, jel možemo, ajde dođi da se lepo dogovorimo, da bude sve kako ti ne želiš. Joj, majko mila, joj. A molim te mi samo kaži zašto kukaš ceo dan. Joj, nikad mi se nije desilo da prevarim, nikad. Pa dobro, nikad ti se nije desilo, ovo sad ti se desilo, bilo pa prošlo, zaboravi prošlo vreme. Ali ona je mnogo dobra, čoveče, bre. Ona je mnogo dobra, pa šta ti onda kukaš? Pa ona ako je dobra, pa ona nek sad pokaže na delu tu dobrotu, nek ti oprosti tu prevaru, da pokaže da je dobro i ajde, molim te. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.